4-5 dana kasnije. Verujem da možete i da čujete, a i vidi se koliko je zrno prethodno kuvano, dehidrirano, koliko se pokupilo i sada je ovakav kukuruz potpuno suv, znači bez vlage u sebi i ovako jedno zrno je spremno da se lagiruje, odlaže kao bilo koji drugi kukuruz. Pozdrav drugari, evo ga, videli ste na samom početku videa kukuruz, znači ovaj dehidriran posle nekih 3-4 dana. Tako da nećemo gubiti vreme, idemo odmah u nastavak videa i nastavak ove pripreme. Tako da posle nekih 3-4 dana dehidracije kukuruz izgleda, kao što ste mogli da vidite, potpuno dehidrirano i potpuno suvo. I u stvari ovaj kukuruz je baza, znači baza koju ćemo da lagirujemo sa strane, znači u neki džak, u neku buru, u čemu god čuvamo kukuruz i da ga tu ostavimo i vadimo po potrebu onoliko koliko nam u stvari treba. Znači možemo da spremimo takvu kukuruza, karikiran, 20, 30, 50 kg, apsolutno ništa loše ne može se desiti prilikom ovog sušenja, ne može ni da prokisne, znači apsolutno ima isti miris kao i, da kažem, ne termički obrađeno zrno. Ima dve prednosti. Prva je naravno ta povećana moć upijanja tih neke tečnosti, da kažem generalno. Druga stvar je što ove kukuruze sada izuzetno brzo sprema. Bukvalno ukoliko nam iskrsne, da kažem, pecanje sad za sad i da nam hitno treba spod, pola sata od momenta kada voda poključa, znači sa kukuruzom naravno u vodi, bukvalno je dovoljno da kukuruz povrati onaj svoj volumen, onu svoju formu, kao da je kuvan, da kažem, taj prvi put sat i po sat 45 koliko već kuva. Tako da izuzetno brza priprema, a druga stvar je ta povećana moć upijanja, gde je on sada ovako, da kažem, dehidriran, da se skupi u sebe, međutim samim tim smanjio zapreminu, ali samim tim je povećao moć upijanja generalno te tečnosti. Druga ova naša mešavina konkretno ostajala nekih 18-19 dana. Bilo je par pitanja da li može da stoji manje. U principu bolje je da stoji, ajde da kažem, nekih minimum 15 dana, ali 20-ak dana je u principu sasvim dovoljno, tako da u tom nekom opsegu od 15 do 20 dana je dovoljno da stoji. Zašto? Kao i kod svake fermentacije, potrebno je vreme. Znači vreme gde će ta neka masa da odstoji, a druga stvar je toplota. Tako da potrebno je da stoji bar tih nekih 15-ak dana da ostavimo ovu masu da stoji. Na drugi, treći, četvrti dan može da se izvadi, da se malo promeša i u principu to je to. Ovo toplo vreme, naravno, koje je, da kažem, ovako na snazi, naravno nam ide na ruku što se tiče te same fermentacije, može da se čuva i napolje, apsolutno nije problem, samo da ne ostavimo ovu masu na udaru direktne sunčeve svetlosti, ali u principu da bude na toplom mestu i to je to. 15 do 20 dana apsolutno je sasvim dovoljno, ima izuzetan miris belog luka i nane. Da li će neko da stavi više belog luka, a manje mente ili obrnuto, zavisi ko šta hoće u principu. I nije naravno toliko bitno, zavisi ko šta hoće da dobije, ali tih nekih 15 dana je poželjno da se ostavi na ovim temperaturama, 20-ak dana sasvim dovoljno da se dobije stvarno jedna atraktivna masa koju ću ja da dodajem u kukuruz i gde će ovaj dehidriran kukuruz što je više moguće da zajedno sa vodom, sa tečnostom koju će se kuvati, da upije ove atraktore. Termička obrada. Evo ovako, ja ovdje imam šerpu u kojoj inače spremam kukuruz, partikle, spod. Količina kukuruza koju ste mogli da vidite u ovom najlonskom džačiću je količina koja je adekvatna za ovu šerpu. Znači potrebno je da nađemo adekvatnu količinu koju šerpa naša u kojoj spremamo kukuruz može da primi. S obzirom da će ova celokupna masa posle ovog sada kuvanja da odstoji preko noći, u principu što punija šerpa duže naravno drži temperaturu i prosto potrebno je da bi dobili maksimalnu iskoristivost iz te moći upijanja zrna i da bi dobili taj neki volumen i tu neku razliku između, da kažem, suvog zrna i ovako termički obrađenog, tu neku razliku koju ste mogli da vidite na naslovnoj fotografiji ovog videa. Tako da
adekvatna količina kukuruza za šerpu je ovako jedna od bitnijih stavki. S obzirom da se radi o prirodnim sastojcima ovdje u tegli, apsolutno nema nikakvih problema i ova šerpa sad ima negdje polovina, do polovine je puna sa vodom, bit će potrebno naravno još. Ovu celokupnu masu ću da istresem ovdje u šerpu i stavit ću prosto da se voda zagreva. Usput ću naravno da saperem ovu teglu, da to sve završi u vodi. I lagano ćemo da mešamo, kada voda postigne neku temperaturu, naravno med će u potpunosti da se otopi i kada se to otopi možemo da dodamo celokupnu količinu kukuruza i da prosto sačekamo da voda proključi. Tako da ovo ćemo sada da istresemo u vodu, nakon čega idemo na zagrevanje vode i dalji proces. Evo ga društvo, kukuruz, posle pola sata skinuti s vatre, još se vidi ovdje kako voda malo baca ključ, debelo je dno. Tako da pola sata nakon što je voda proključala kukuruz, skidemo sa vatre, u principu je dovoljno i ne mora više da se kuva. Znači ukoliko je nekom, opet ponavljam, baš hitno potreban kukuruz, može da ga koristi i sada ovako odmah, međutim da bi dobili maksimalnu iskoristivost iz te moći upijanja, ovaj kukuruz ću sada da poklopim i da ga uvijem, da ga utoplim i nakon čega ću ga ostaviti da prenoći. Sad je ovako prilično kasno, prošla je ponoć, tako da sutradan ujutru ću da otpakujem sve ovo i da naravno vidimo šta smo dobili. Tako da ovo ćemo sve ovako da poklopimo i da umotamo. To je to, ostavljamo da prenoći i vidimo se sutra ujutro. Nekih 10 sati kasnije, osjeti se na dodir da je ovo ovako sve još uvijek toplo, što je naravno dobar znak, međutim unutra u samoj šerpi bukvalno je vrelo kao da smo sad skinuli šerpu sa vatre, tako da sigurno ne može da se gurne ruka unutra. Vidjeli ste naravno kada sam skinuo šerpu sa vatre da je tečnost bila preko samog zrna i da je zrno već vratilo tu neku svoju formu i svoj volumen. Sa ovim dodatnim stajanjem, znači imamo još tu dodatno, ajde da kažem ovako, termičku obradu koja je sigurno pretvorila u ovaj kukuruz onakav da prosto može riba odmah da ga iskoristi i gdje smo dobili tu maksimalnu iskoristivost što se tiče samog upijanja. Tako da tečnost, iako ima, ona je blizu dna šerpe, tako da sada ćemo da otpakujemo ovo i da vidimo na kraju šta smo uradili. Izuzetno je vrelo sigurno, uparilo se i ovo ćebe. Izuzetno je vrelo. Evo ga. Znači, bukvalno je zrno preko površine šerpe.
znači izuzetno meko. Naravno, i puno je ostalo celih zrna, što je izuzetno bitno, evo, bukvalno veličina je nokta. Izuzetno krupna zrna. A maksimalna iskoristivost i tečnosti, naravno, i tih naših atraktora. Tako da je bukvalno ovo izuzetno vrelo. Verujem da vidite kako se puši. Tako da bukvalno kao da ste ga skuvali sada, a mnogo celih zrna. To je to. Drugari, evo ga, finalni proizvod koji izgleda ovako. Verujem da iz ove perspektive možete i bolje da vidite kako to u stvari izgleda. Znači, onog momenta kada sam šerpu skinuo sa vatre, nivo zrna i nivo vode je bio par santimetara ispod nivoa ove same šerpe, dok je to sada, kao što možete vidjeti, daleko više iznad. Tako da, na ovaj način smo dobili maksimalnu iskoristivost i moć upijanja, iz te moći upijanja samog zrna i maksimalnu iskoristivost te tečnosti i tih atraktora koje smo namenili da obogatimo ovaj kukuruz. Tako da, zrno izuzetno termički obrađeno, znači dovoljno meko zrno, prosto šaran može odmah da ga koristi, mogu da se naravno izaberu i zrna koje prosto mogu da se naravno montiraju na dlaku, tako da ima mnogo celih zrna, što je po meni mnogo bitno za ovaj period, prosto kada se šaran intenzivnije hrani. Tako da, izuzetno laka priprema, možda nekome deluje komplikovano, međutim izuzetno se brzo sprema. Ukoliko imate tu bazu pripremljenu u vidu tog dehidriranog kukuruza, kao što sam već spomenuo, mislim, bukvalno ako vam treba, što kaže, kukuruz sad za sad, pola sata u ključaloj vodi, kukuruz će biti spreman, međutim ja volim da ga spremim na ovaj način, da ga ostavim preko noći, da on upije što je više moguće te naše tečnosti, tih naših atraktora, prosto, i bit će samim tim i atraktivniji. Količina dehidriranog zrna, verujem da će biti zanimljivo, količina dehidriranog zrna koju sam koristio za ovu pripremu u onom najlonskom džačiću što ste videli je 5 kg. Znači 5 kg dehidriranog zrna. Sada ovo ovako mereno sa šerpom iznosi 18 kg i 700. Neka je tih kilogram i 700, neka ode na šerpu. Šerpu nisam merio prosto, ali prohromska je, ima deblje dno, tako da teža je malo sigurno. Neki tih kilogram i po kilogram 700 otišla na šerpu. Bukvalno 17 kg čistog kukuruza spremnog za upotrebu. Tako da, izuzetno jeftina jedna priprema da iz male količine kukuruza dobijemo ovako veliku količinu spoda. Tako da, nadam se da vam se sviđa video. Ukoliko niste vidjeli ovaj način pripreme, da vam se svidjelo što ste vidjeli nešto novo, tako da pitajte, pišite, komentarišite. Ovaj kukuruz sada ili naravno ide na vodu ili će da se spremi u zamrzivač, ja ću da ga podelim, da ga spremim u zamrzivač i naravno nakon toga ide korišćenje i hranjenje sa njim. Tako da, to je to što se tiče pripreme dehidriranog kukuruza, a mi se vidimo u narednom nekom videu. Pozdrav i bistro!